Dom vojske u centru Pirota izgrađen je početkom 80. godina prošlog veka. Posle pune četiri decenije pretvorio se u pravu ruinu, zahvaljujući sredstvima od više od 3 miliona evra koje su obezbedili Ministarstvo kulture i Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima, pre tačno dva meseca počela je rekonstrukcija ovog objekta. Dugujem jednu veliku zahvalnost Ministarstvu i Kancelariji. Da podsjetim ljude da smo mi kupili objekat Doma vojske od vojske, naravno zadržali smo isti naziv jer je to tradicionalni naziv u Pirotu, da smo izdvojili jedan deo količine novca, da smo sve platili i određeni broj stanova dali vojsci. Postali smo kao grad Pirot vlasnik ovog objekta koji naravno naslanja se i u logičkom je nastavku sa Domom kulture i bit će u funkciji kulturnih institucija. Ovde će biti korisnici i biblioteka, i Dom kulture će dobiti svoje proširenje, i Narodno pozorište će dobiti svoje proširenje i značajno ćemo proširiti turističku organizaciju koja sada u okviru Doma kulture radi u poprilično skučenim, rekao bih čak i neuslovnim prostorijama. Najveći problem, prokišnjavanje ravnog krova, biće rešen nad gradnjom još jednog sprata sa krovom. Ovde ćemo dobiti koristan prostor u negde veličini od 1500 kvadrata. Šta će biti ovde još nismo odlučili, postoji nekoliko ideja. Ja pozivam i javnost da nam možda da ideju šta ovde da uradimo i smestimo. Jedna od ideje je da preselimo okrug u delu prostorija, s obzirom da okrug preko puta gradske lokalne samouprave radi u isto neuslovnim prostorijama, a možda ćemo ovde proširiti i prostor koji ćemo nameniti za ljude koji posluju u oblasti novih IT tehnologija. Dakle, to su za sad dve ideje koje, da kažem, koje razmatramo. U ovoj fazi izuzete samo velika sala Doma vojske koja će morati da sačeka na rekonstrukciju u budućnosti. Uz krov biće uređena i fasada i kompletna unutrašnjost. Radovi za sada teku planiranom dinamikom. U toku je demontaža od krova do podrumskih prostorija, kako se to kaže, do golih zidova. Nakon toga se prelazi na instalaterske radove, pa se onda ceo objekat ide ka završnim radovima. Nauka materijala jeste otežana, ali ovde ništa nije specifičnost, pošto je uglavnom predviđeno domaći proizvod da se ugrađuje projektnim zadatkom u objekat, tako da na tržištu nemamo problema i uspećemo sve proizvode da obezbedimo na vreme da bi u roku se objekat završili. Trudimo se, zatvorimo krov pre zime da bi mogli sve radove unutra da u zimskom periodu radimo nesmetano. Kad se bude krov završio, otprilike to planiramo za nekih 30-35 dana da bude, sve druge faze mogu da krenu paralelno da se izvode. Izvođača radova čeka ogroman posao na površini od oko 6100 metara kvadratnih. Po ugovoru, rok za završetak radova je 540 dana od uvođenja izvođača radova u posao. I Vasić i Vidić veruje da će posao biti završeni nešto pre roka, pred kraj 2023. godine.